Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo je emisija Termin, Kopernikus radio televizije Jagodina, a naša i vaša večerašnja gošća je gospođa Nataša Mićić, predsednica političkog saveta Liberalno-demokratske partije. Gospođo Mićić, dobroveče i dobrodošli u Jagodinu. Dobroveče, bolje vas našla. Svakako ono što je najaktuelnije ovih dana, o čemu se mnogo priča, to su predstojeći izbori na lokalnom, republičkom i na pokrajinskom nivou koji će biti održani 24. aprila. Kao što svi znamo, LDP je u koaliciji sa socijaldemokratskom strankom Borisa Tadića, redni broj 7, i ovde u Jagodini, a takođe i na republičkom nivou. Šta je to što će LDP ponuditi građanima i Jagodine i Srbije, jer nekako se čini da je srpskom narodu ponestalo strpljenja i da želi brza rešenja za bolji život? Da, naravno, slažem se sa vama. Samo bih dodala da na republičkom smo sa strankom Borisa Tadića i Ligom Nenada Čanka, a na lokalnim smo i sa demokratskom strankom i sa zajedno za Srbiju i sa SPO-om. Dakle, meni je žao što nismo uspeli i na republičkom nivou da se dogovorimo s demokratskom strankom. LDP je uložio veliki napor, u dobri smo odnosima, ali mislim da bi bilo bolje da smo izašli zajedničkim snagama. Nažalost nismo uspeli ovaj put da se dogovorimo, ali napravili smo dogovor sa Tadićem i sa Čankom. Istina je, neki ljudi pitaju kako sad sa Tadićem, ja sam jedna od onih koji ga je kritikovala, vrlo sam bila oštra, pre svega i najviše zato što je bio i predsednik države i predsednik stranke, a drugo što nije uspeo da se obračuna sa korupcijom u svojim redovima, pre svega. Danas smo našli zajednički jezik zato što pre svega na toj listi nema ljudi kojima se može pripisati neka korupcija. Na Tadićevoj listi nisu to ni Marko Đurišić, ni znači ne vuku loše nasleđe. Drugo, neke greške je i sam gospodin Tadić uviđa i priznaje da je trebalo drugačije, a ono što je osnovno, glavni cilj, a to je da mora drugačije sve u ovoj Srbiji, da mora drugačije da se vodi država, da drugačije da nastupa vlada, da donosi bolja rešenja kako bismo bolje živeli. Kažu, ne postoji dobra vlada koja ima rđave rezultate, to prosto jedno drugo isključuje. Ova vlada, pošto vidite po istraživanjima, ima veliku popularnost, pre svega Vučić. Nekim daju preko 40%, nekim daju i preko 50%, a sa druge strane mi građani Srbije smo suočeni sa ogromnim problemima. I stvarno se teško se živi, loše se živi. Ne zna se da li je tužnije što mladi nemaju posao, evo ovde kod vas u Jagodini 50% mladih ne može da se zaposli, ili je tužnije što ljudi koji su već u godinama, u šestoj deceniji recimo, ostaju tako lako bez posla i na ulici bez neke alternative, bez programa za neku prekvalifikaciju, dokvalifikaciju, za neku nadu da će da se zaista krene, da se otvaraju neka preduzeća. Dakle, moj zaključak je da je ova vlada najviše uradila na svojoj proceni. Znači, ti rezultati, ta velika podrška, govori da je ona mnogo više radila na sopstvenoj promociji nego što je radila na rešavanju problema. Jer, zaključak je, imaju visoku popularnost, a probleme nisu rešili. Ne kažem da neke su nešto pokušavali, ali to je sve nedovoljno, slabo, nestručno. Ali kako dovesti u vezu tako visoku popularnost s obzirom da je bilo dosta tih, da kažem, reformskih mera koje se ticali smanjenja plate i penzije? Pa da, to je ono o čemu vam govorim. A kako dovesti u vezu onda drugu stvar, recimo drugu činjenicu, da recimo umesto, zar nije normalno da bude najkritikovaniji oni koji vode vladu ili koji su ministri u toj vladi, koji donose neka rešenja, neke odluke, upravljaju našim životima, zar ne bi bilo nekako logično i normalno da budu najviše kritikovani ti ljudi? Znači Vučić i njegovi ministri. Umesto toga mi imamo egzaktan podatak, znači istraživački podatak, radi se o istraživanju Medija Metra, koji je utvrdio da je najnapadaniji političar u ovoj zemlji opozicioni, pritom je opozicioni, nije znači vladajući, što je pod broj jedan opet sumnjivo. Drugo, čak nije ni u parlamentu, nije više čak ni narodni poslanik,
radi se zapravo o predsjedniku mom stranke Čedomir Jovanović sa 23% negativnih tekstova u štampi u prethodnoj godini kada čak nije bio ni član parlamenta. Dakle, to govori o jednoj potpuno nezdravoj situaciji. Što je li taj Čedomir jer nešto proneverio? Je li nekog izneverio? Je li nas nešto slagao? Je li nas... A šta je razlog upravo? Strah zbog predstojećih izbora ili čisto diskvalifikacija čovjeka? Ne, razlog su stavovi. Dakle, mi smo imali drugačije stavove od većine, od vladajuće. Da li ako plediramo na ulazak u Evropsku uniju, moramo da prihvatimo i drugačije mišljenje? Naravno, ali o tome se radi. Ali o tome se radi. Hoću da kažem da je to samo floskula Evropska unija do te mere izrabljivana da je ljudima više muka i da čuju za Evropsku uniju, a ona nam je zapravo nasušno potrebna zbog nas samih. Ne zbog zato, životnog standarda i zbog sigurnosti. Nema druge, niko drugi ne može da nam pomogne, nema pomoći ni od Rusije, niti će da padne s neba, niti mi imamo potencijal i kapacitete, ja bih voljela. I naravno da je pre svega treba podsticati domaću privredu i ne davati samo stranim investitorima podsticaj da subvencije da zapošljavaju, ali budimo realni, to je znači neminovnost. Ne, to je neminovnost. Prosto jedino Evropska unija i kroz, znači kroz Evropsku uniju sve sa njenim slabostima. Ja razumem i da imaju slabosti, evo i pokazali su i sad migrantska kriza. Znači ima, ali nema bolje. Evo kažite mi za nešto bolje i ja ću to da prihvatim, ajde da razmenimo argumente. Ali apsolutno ne možemo sad izmisliti ono rupu na saksiji. To je taj put modernizacije. Na drugom mesiji geografski nalazimo u crcu Evrope, tako da je logično. Jest, jasno. Gospođo Mićić, ja mislim, imao sam ovde dosta sagovornika ovih dana. Sa svima sam potencirao jednu temu za koju mislim da je vrlo bitna, mislim i da je građani Srbije shvataju sasvim ozbiljno, to je odlazak mladih ljudi, praktično Srbije će ostati bez budućnosti, naravno odlaze lekari, elektrotehnički, mašinski inženjeri, svi oni što su talentovani, pametni, a plašim se da znači za nekih već 10-15 godina bit ćemo u teškoj situaciji. Jeste. Znači uopšte naša... Da li LDP praktično ima rešenje? Naročito intelektualna elita znači je okrenuta i gleda i grabi svaku priliku ako može da izađe iz zemlje, da radi negde u inostranstvu, a sa druge strane, ajde da budemo pošteni, da se suočimo s druge strane, kad su ovde pristaju na kompromise i onda se svodi da se po kafanama lamentira o našoj teškoj i nesrećnoj sudbini, što jeste, ja priznajem, ja znam da je težak život, ali dajte da se uključimo, dajte da sprovedemo neka rešenja. Ovde se svelo na to da recimo ko danas može da studira. Znači, deca siromašnih roditelja ne mogu ni da pomisle, ni da maštaju, bez obzira koliko su dobri đaci. A oni imućni koji to sebi mogu da dozvole, pa školuju jedno ili više dece, dovode sebe u situaciju da oni osiromaše i da budu žrtve sobstvene dece da bi ih izveli na put. Šta je rešenje za to? Šta je rešenje i šta je signal, kako ih ohrabriti? Znači, vrlo jednostavno, dajte kredite studentima ili vaučerski način. Znači, dajte pa će polako vraćati kad se zaposle. Ako to mogu skandinavske, jedna švedska, jedna danska da primene, zašto ne bismo mogli mi? Zašto dajemo subvencije gubitašima, toliki novac se sliva, na kraju krajeva pravimo medveđu uslugu i tim ljudima koji rade u tim preduzećima. Bez ekonomske opravdanosti. Umesto da se iza njih napravi program da se prekvalifikuju, dokvalifikuju, da se njima omogući da dobiju, da se osnuju neki fond, da dobiju nelakše kredite, da započu svoje male poslove gde će oni sami biti vlasnici svoje sudbine, svojih života, pa će možda da zaposle još po nekog. To je način, a ne da se neprekidno kupuje socijalni mir, da neprekidno svi lamentiramo nad tom tužnom sudbinom što nas svi napuštaju, a pritom ni taj mali korak, znači samo im obezbediti kredite ili vaučere da sami sebe izdržavaju, da im roditelji pomalo pomognu koliko mogu, ali da ne budu žrtve i roditelji i mladi, a da dobijemo visoko kvalifikovanu struku koja može ovdje da odnije, naravno.
Jer ako mogu da rade u Kanadi, u Australiji, na Novom Zelandu, ne znam, u Nemačkoj, sasvim je sigurno da bi i Srbi imali šta da pruže. Naravno, naravno. Gospođo Mićić, pričali smo o nezaposlenosti, što se tiče pokretanja privrede, to je veoma takođe jedna bolna, da kažem, tačka na tom stanju koje je trenutno vlada u Srbiji, a takođe kakav je stav LDP-a po pitanju ulaska Srbije u NATO, jer tu ima dosta oprečnih mišljenja. Da. Pre svega, naš stav je da treba voditi dijalog i da tom pitanju treba pristupiti racionalno, da se sagledaju svi argumenti, recimo jedan od argumenata da li to utiče na ekonomiju, a mi verujemo da utiče, pošto sigurnost i bezbednost jedne zemlje obezbeđuje mogućnost da strani investitori ulažu u tu zemlju. Rumunija i Bugarska su povećale jedna 80%, a druga 120% nakon članstva u NATO-u. Drugo, to je u vreme ove globalne krize, to je način i da se osjećamo sigurnije i u pogledu terorističkih akcija. Treće, to je način da se naše snage nađu na Kosovu kako bismo pružili našim ljudima, znači Srbima, zaštitu na Kosovu i druge načini, ali u svakom slučaju to nije sada prioritet, niti nas to neko pritiska, ovo je čisto mišljenje LDP-a, ali mi pre svega se zalažemo za to da se otvori dijalog, ali znači racionalni, argumentovani, da ljudi steknu uvid u sve argumente i za i protiv i da se na kraju donese ona odluka koja će najviše koristiti Srbiji, a ne sad da to nešto ishitreno ili da nekim samo emotivnim, naravno da je teško i da svi pamtimo i bombardovanje, naravno, naravno, a emocije su uvek važan, to mislim, prosto ljudi smo, emocije nas razlikuju od životinja i ja to i razumem i poštujem, ali prosto radi budućnosti treba otvoriti i tu vrstu razgovora. Ali ono što sam još htjela da kažem u vezi ovih izbora, to je činjenica da ja ove izbore vidim ne kao izbore za vlast. Znate, ovo su, prvo mislim da dolaze opasna vremena, jača desnica. Sud u Evropi. Ja, tačno, ali u Evropi imaju jako razvijene institucije i zemlje su razvijene, daleko se bolje živi, da čak i neki koraci unazad koje naprave neće napraviti toliku štetu koliko to može da nanese našoj maloj siromašnoj zemlji, koja je istina nekad imala i slavnu istoriju, ali da priznamo imali smo i neslavnih dana, znači, a ne može se živeti od te neke, a upravo nas na to desnica, znači osnovni program desnica jeste da priča o prošlosti, o toj istoriji, da nas vraća unazad. Kažu, ko živi u prošlosti nema budućnosti. Naravno, naravno. Dakle, ovo su izbori za jačanje opozicije. Bez opozicije nema demokratije. Koliko god bila, neka budu najbolji na svetu, apsolutno neke mašine, roboti, ne valja. Mora da postoji opozicija koja će da to kontroliše, da kad je potrebno da ukaže na neko bolje rešenje, da kritikuje na kraju krajeva i da traži da se smeni ta vlast. Ono što je, znači, i na tom polju opozicije se zapravo, iako reklame idu samo SNS-a, vidite, i reklamni ti spotovi, iako su gradovi oblepljeni samo tom vladajućom partijom SNS i Vučić, zaista samo što ono ne iskače iz frižidera. Kad otvorite, zapravo ono što je najvažnije, radi se o borbi na strani opozicije, to pre svega između desnice i demokratske opozicije. Ja ovdje hoću da ohrabrim ljude, da kažem da u našim redovima, da u našoj koaliciji, da na čelu sa Borisom Tadićem, sa Čedomirom Jovanovićem, sa ljudima koji su na toj listi, kao što su Žarko Korać, kao što je Nenad Milić koji je bio šef kabineta Zorana Đinđića, na kraju krajeva, kao što sam ja, jednom smo pobedili tu desnicu, mi smo ta brana i mi ćemo biti oni koji će
učiniti sve da zaštitimo sve građane, da se ne vratimo u tu prošlost i da se više, zato što je od nacionalizma, verujte, niko nije imao koristi. Ne ovdje u Srbiji. Malo li je kakve smo sve štete imali i grozote preživjeli, nego ni u Evropi nikakav pomak nije napravljen zahvaljujući toj tvrdoj desnici. Gospođa Mišić, evo, Miša se i polako približava kraju. Prema svim anketama koje pratimo svakodnevno, pune su ih novine, imamo ih na elektronskim medijima, vaša koalicija je viđena, da tako kažem, u ovom republičkom parlamentu, odnosno, znači, vi ste iznad cenzusa. Koliko očekujete da imate podršku građana Srbije? Ma, nije važno. Nije važno koliko ja očekujem. Meni je važno samo da ima dovoljno ljudi koji imaju mudrosti, koji svesti, koji hoće da sagledaju argumente, da jedan od važnih, znači, razne stvari smo stvarno se zalagali i sve možete i da vidite i na sajtovima i otvorenog parlamenta za korupciju. Znači evo, Mišković još uvek traje proces, Marko je dobio 3 godine, pitanje šta će biti posle žalbe, a i na kraju krajeva i te 3,5 godine, pola će, znači godinu i po dana, je li tolika bila, jer su dobili izbore na Miškoviću prošli put, resla se gora, rodio se Miš, godinu i po dana zatvora. Mislim, pošto se na polovini može smanjiti. Smanjiti kaznu. Dakle, sistemske za korupciju mi tražimo i podnosili smo u Skupštini predlog, molim, hoću da podsjetim građane, pod broj 1 zakon o poreklu imovine političara. To nam je važno i mislim da bi od toga najviše imao LDP koristi. Znate zašto? Zato što između ostalog trpimo štetu, zato što se za Čedomira Jovanovića vezuje Čeda, Fidelinka, mislim jedna poluistina i laži, čovjek je jednostavno zakupio, podigao kredit kod komercijalne banke, 15.000 evra mjesečno, za 2 mjeseca podigao kredit i probao da podigne fabriku koja je već bila pod stečajem, prestala da radi, radnici nisu u teškim problemima i sad je također u problemima, ali jel treba da obeshrabrujemo ili da ohrabrujemo ljude koji hoće da se uhvate u koštac, koji neće samo da dignu kredit da kupe još jedan stan ili garsonjeru koji će da izdaju ili će da pokušaju nešto da ostvare, ili ćemo takve ljude da kažnjavamo. Znači i to moramo da promenimo i zato nam je važan ovaj zakon o poreklu imovine. Ima još nekih mera za korupciju, a to je da ti postupci recimo moraju da budu promptni. Da se rešavaju po hit, a ne ovako da traje. Postupku. Evo, došli novi izbori, oni još nisu rešili. I pitanje kad će da reše to pitanje. Pa zato što se te stvari koriste u dnevno političke svrhe. Zarad dobijanja poena. Pa naravno, ali sve se stoje, znači dajte, zaboravite politiku lakih obećanja, politiku zavaravanja, dajte da sagledamo, da se podsjetimo šta je ko radio, šta je ko nudio, da li smo vas ikad lagali, da li smo nudili lažna obećanja ili smo uprkos činjenici da nećemo naići na razumevanje, govorili neke teške istine o nekom putu koji moramo da prođemo kad tad. Gospođo Mišić, LDP znači ima svoje rešenje koje će ponuditi u republičkom parlamentu, a mene interesuje samo da li postoji neki rok koji se može predvideti da bi narod u Srbiji mogao da ima jedan, da kažem, smisleniji, sigurniji i lakši život. Kao što sam rekla, ja ne nudim laka obećanja, naravno da to nije lako, ali puno se grešilo, a moglo bi za vrlo kratak period da se isprave silne greške treba ispraviti, mora sve drugačije, ali i rezultati neki bi bili vidljivi, ali ne tako kratko vreme, to je sigurno. Ništa, ja na kraju samo hoću da zamolim sve vas ovdje u Jagodini da glasate za listu broj 7 na republičkim izborima, ali i na lokalnim izborima na kojima idemo zajedno i sa Demokratskom strankom i drugim koalicionim partnerima, ali kažem, a isto lista broj 7, znači Čeda, Boris, Čanak, dajte nam poverenje, nećemo vas izneveriti. Ja vas garantujem, nisam vas ni do sada izneverila,
neću vas ni u buduće. Evo, držite me za reč. Gospođo Mićić, ja vam zahvaljujem na ovom gostovanju i verujem da ćete i posle izbora ponovo biti naša gošća. Naravno, samo me pozovite, vrlo rado. Hvala još jednom. Hvala vama. Poštovani gledalci, bila je emisija Termin, Kopernikus, Radio Televizije Jagodina, naša i vaša večerašnja gošća, bila je Nataša Mišić, predsjednica političkog saveta Liberalno-demokratske partije. Želimo vam prijatno veče, ostanite i dalje uz naš program.